poznaje pesme, zna ko je autor, mi bismo želeli da razumemo. Rekla je... Kad porastem, bit ću balerina, baš kao što je bila moja mama. Postaću dama i udaću se za svog baletana. A jel mogu ja da budem tvoj baletan? A jel umeš da se ljubiš? Umem, rekoh i poljubih je u obraz. Ma ne tako. Nego kako? Onako, filmski. A to ono, kao bajagi. Ma ne, iz istinski. Iz istinski? Da, iz istinski. Hajde, pokaži. Važi. Zažmuri prvi i otvori malo usta. A ti? Ja ću svoja. Pa kad ih prisklonim na tvoja, a ti se onda isplazi. Ma neću da se plazim. Na šta to liči? Ne liči. To se tako radi samo. Hajde, dođi da probamo. Hajde. Hej, stani, ne tako ja. Pa kako? Ovako. Evo, ovako. I onda se ona meni prva isplazila. Pa ja njoj, a opet ona meni. A onda istovremeno jedno drugom, sve dok nam se jeziti nisu dotakli. U početku malo stidljivo, kao da se ispituju, a onda sve hrabrije i smelije počeli su da se dodiruju, da se gurkaju i da se igraju. I mogli smo tako da se plazimo, ko zna do kada, samo da smo imali dovoljno vazduha. Prestajali bi tek tada, kad počnemo da duvamo jedno drugom u usta. Tada bismo se razdvojili i raspravljali ko je prvi počeo da diša. Hvatali bismo jedno drugo za nos i takmičili se ko može bez vazduha da izdrži više. Pazi, ne sme da se vara i da se diše. Znam. Pa ti dišeš. Ne dišem. Lažeš. Ne lažem majke mi. Malo je palilo pa da se onesvestim. Pred očima mi se pojavilo nekako plavilo. Ali nisam hteo prvi da popustim. Posle me sve do uveče jako boleo nos. I tad, a još kao dečak, shvatio sam da kad se voli, mora i da boli. I tako smo se mi plazili, duvali jedno drugom u usta i vukli za noseve čitavih nedelju dana, sve dok nas slučajno nije zatekla jedna starija dama, a koja se inače brinula o njoj i razdvojila nas. Da je zauvek, to tada nismo znali. Bila je samo neka čudna tišina i praznina, kao da je sve ono što je lepo otišlo zajedno sa njom i cirkusom. Ostala je samo jedna livada, ugažena trava u obliku kruga i tuga. Ponekad, kada se zateknete tamo negde izvan grada, ako li malo slušnete, čućete dva razdvojena dečija srca, kako se jure, dovikuju i traže da se ponovo spoje, duvaju jedno drugom u usta i da se plaze. Još uvek obilazim cirkuske šatre, tražeći svoju balerinu. I ako je ikada budem sreo, pitaću je samo jedno tada, koliko dugo može da izdrži bez vazduha? Ja evo, sve do sada.